on nije normalan. Dejan i Dalila Dragojević su samo inicijativno napustili reality zadruga pa se još uvijek privikavaju na spoljašnji život. Ipak sada su dobili priliku da detaljnije objasne neke stvari koje su gledalce tokom njihovog učestvovanja u reality uzbunjivale. Jedna od tih stvari vezana je za njegovu majku Biljanu i činjenicu da nije odreagovao kada mu je na sakrani deda na staklu kombija nacrtala srce. Oni su rekli da nisam znao da se snima, ja sam znao da se snima. Znao sam da je bio kamerman. David je pozvao 20 novinara. Zvao je novinare na sahranu da bi njega slikali, davao je tamo intervjue, mislim da to nije normalno, on nije normalan. Meni je bilo zabranjeno da izađem i da dam saučešće. Ja sam bio 100-200 metara dalje kada je bila sahrana. U tom trenutku David je došao nešto do kombije da nešto pokazuje, pa su mi obezbeđenje i reporterka rekli da se sklonim, rekao je Dejan i dodao. Onda su došle mama i Suzana, sestra, onda je ona krenula to da crta. Ja sam pre toga kroz reality saznao, Milan je govorio da se dešavaju neke stvari, da Keva komentariče, da kače ovo ono, da se oglašavala, da je išla na taj sajam novinar i da se oglašavala svaki dan. Ja sam tada rekao šta, kao srce, prestanite da kucate i to je to. Onda su oni otišli. Vidim da su plasirali neke oči pune suza, nisu nam ni za novu godinu poslali snimak, tako da pokazali su sebe, rekao je Dejan za Telegraf.